Pokušali smo tu primarnu separaciju, to je 10.000 već podeljenih kanti, sve to treba prikupiti, 200 novih kontejnera, mi dnevno podižemo 600, 500 do 600, zavisno koji je dan u nedelji, onih metalnih kontejnera za komunalni otpad, 1000 jednih kanti, 1000 drugih kanti dnevno podižemo, nije to malo velike to posao. Imate li već neku konkretnu informaciju, neki konkretni efekat ovih plavih kanti, kako ih mi Piroćanci zovemo? Pa dobro, da, u svakom slučaju smo najbolji u tom projektu. Naš plan, naša projekcija je da skupljamo oko 100 tona mesečno, negde smo stigli do 72-3, valjda će to biti da se ljudi malo nauče, da nam to postane navika, ali za sad smo zadovoljni, mnogi koji su učestvovali, dakle, znate da je to bilo 17 opština i gradova, mnogi koji su učestvovali još nisu podelili kante, još nemaju radnike, mi smo primili nove radnike, dakle 4 ekipe, 4 vozila, 4 ekipe, 12 radnika, samo to radi svakog dana. Tako da smo mi otišli predaleko u odnosu na njih i normalno da imamo pohvale sa svih strana i to je ulaznica za neke dalje projekte koje će finansirati Evropska unija. Evo, deponija nastavlja, ulazi u velike projekte koje će finansirati Evropska unija, nekde oko 7-8 miliona eura, drugo telo deponije, kompostana. Tako da, kada neki projekat sa njima odradite dobro i korektno, to je veliki plus da se radi i ulaže dalje.